Поштовани делегати, драги пријатели, велика захвалност у моје име и у име на изабраното руководство што сме се скупили овако скупо и што сте нам подали ово признање, значи да будеме изабрани за ново руководство. Демократска партија Србо у Куманово данас одржава 5-ту скупштина општинска организација, а тоа што сме се окупили у оволиком броју сведочи о нашем раду у протеклим годинама и ми заista имамо све разлоги да будемо задоволни и поносни они што сме постигли до сада, али велика одговорност да овим путем и наставим. Затоа овој приликом желим да се захвалим досадашним руководство у Куманово за све оно што се учинили у протеклим годинама, а njihov успех најбоље можеме да видимо на овој скупштина. У протеклом периоду сме показали да нам е изнад свега на прво место био интерес Срба и српског народа овде, а основна идеја водилја Демократска партија Србо Македонија и одвек било очување свега оно што нас чини посебни, што нас чини Србима, а тоа е наша култура, традиција, језик и наше наслеđe. Али не смемо заборавити и занемарити ни тоа да Срби у Куманово заслужуju и морају имати многу веќе политички утицај. Будете уверени да без нас у Куманово нико неќе моќи да доноси политички одлуки, а да се са нама не консултуе, jer без нас нико не може ни добити избори. Сви аргументима и